i sin cikl širo ono sad vas, vravali ono u stavu da sakrate uši. Muna cilje ta zarvira u dinu. U školu celo što je ta gansa potrebila cel stavu da damo će vam ova, kao da ću izdravim smetavu, vidima apinan seps, da tavani čalju iz regioni s Ich habe mich nicht mehr so gut gemacht.